Ako tražite brzo, jednostavno i preukusno predjelo, na pravom ste mestu. Ovo su najkremastija punjena jaja koje ćete probati. Uskrs nam stiže, a svi znamo da posle praznika uvek ostane dosta kuvanih jaja. Danas vam pokazujem kako da od njih napravite nešto preukusno, kremasto i dekorativno. Ovo su najlepša punjena jaja koje ćete probati. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Za ovaj recept bit će nam potrebna kuvana jaja, začini po ukusu, soj i biber, 1 kašičica senfa, 1 puna supena kašika seckanog peršuna, majonez, vidjet ćemo koliko ćemo potrošiti, i 100 grama sitno seckane šunke. Nakon što smo očistili jaja, prvo ćemo da zasečemo pomalo i sa jedne i sa druge strane, kako jaja ne bi klizila po tanjiru. Zatim ćemo preseći jaje na pola i pažljivo ćemo izvaditi žumance koje ćemo koristiti za fil. Žumance ćemo iznječiti viljuškom. Zatim u posudu dodajemo šunku. Majonez, počet ćemo sa 3 kašike. I dodajemo začin, biber, so, kašičicu senfa, i seckani peršun. Sada ćemo da sjedinimo fil. Ako bude potrebe, dodat ćemo još majoneza. Kako bi fil bio kremastiji, dodat ćemo još 2 kašike majoneza. Dobijeni fil prebacit ćemo u kesu za filovanje kako bismo jaja lepo napunili i dekorisali. Punimo svako jaje pripremljenim filom. Pogledajte kako su ispala. Kremasta, bogata i baš dekorativna. Za još ovakvih recepata zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!